posta i ljudi koji se trude, koji žive liturgijskim životom, dobro znaju šta je post i koliko je on potreban za naše duhovno uzrastanje, ali Bogu hvala i što se vi kao medijska kuća interesujete, tako da će blaga vest o postu doći do mnogo šireg auditorijema, ako tako mogu da kažem. Dakle, post je dobrovoljno uzdržavanje od mrsne hrane u jednom periodu, u ovom slučaju 2 nedelje samo, dakle od Makaveja do Velike Gospojine, dakle to je dan kada se upokojila Presveta Bogorodica i iz velikog poštovanja prema Majici Božjoj, koja je naša zaštitnica i molitvenica pred preslom Središnjega Gospoda Boga našega, dakle zbog velikog poštovanja prema njoj i da bi se što bolje pripremili da što potpunije proslavimo praznik Velike Gospojine, nemoguće je bez uzdržanja od mrsne hrane, dakle bez posta i molitve. Sada, kada je post u pitanju, uvek moramo da imamo na umu da je post jedna vežba, jedan presek, kako da kažem, našeg duhovnog života, kada uzdržavajući se od mrsne hrane možemo lakše da duhovno poletimo, kako da kažem, i da se oslobodimo ne samo suviška što se tiče težine naše i tela, nego da se oslobodimo iz svih tih duhovnih virusa, a to su gresi. Mnogo lakše možemo i da razmišljamo o Bogu, o našem spasenju i bit ćemo pripravni, kako da kažem, i spremni i da razmišljamo o našim nekim promašajima u životu, te da post iskoristimo i za pokajanje i za ispovest i jednostavno da budemo mnogo lepši i bolji, kao kada odemo na neki odmor ili u banju, mi dođemo snažniji, što je sad to popularno se kaže, ispunjenih baterija. Eto tako, post nam je veoma važan i ovi jednodnevni postovi, sreda, petak, a naročito višednevni postovi, kada zaista dobijamo novu snagu, novu duhovnu energiju, prosvetljenje doživljavamo da bismo lakše mogli da nastavimo put koji je u stvari put istina i život i koji je put nama pokazao sam Sin Božji, Gospod naš Isus Hristos.